Dugujete gradu $2000 za parkiranje. Šta? Pa ja to ne mogu da platim. Pa, postoji i druga opcija. Meni društveno koristan rad. Samo neka mi ponudi sledeći put neki kalendar. Možda ovo i neće biti tako loše. Pa to nije dugo trajalo. Izgleda da imam vremena za odmor. Da li je već gotovo? Šteta što sam dobila samo jedan dan društveno korisnog rada. Morate da pazite gde parkirate, gospođo. Dobro, to će biti... Ja ću na društveno koristan rad.